Ovaj zakon je na snazi godinu i tri meseca. U stvarnosti treba mnogo duže vremena da bi svaki zakon dobro zaživeo, ali evo već posle godinu dana se osjeća potreba poboljšavanja tog zakona. Zaista potrošači su sa puno povređeni i oštećeni potrošački prava, jako teško to dokazuju, mala kupovna moć, loš kvalitet proizvoda i mislim da jeste pravo vreme i svaka čast ministarstvu, ako je to prepoznalo, da ovaj zakon poboljša. Ono što potrošači zameraju trgovcima, davaocima usluga, znači onoj strani moćnijoj, mi dozvoljavamo da potrošač kod nas iznese problem, u taj problem se uključimo savjetodavno, ali isto tako smo neki medijator, odnosno fina medijacija između potrošača i prodavca. To na terenu, iskreno rečeno, jako loše i teško funkcioniše. To je prepoznala i država, a država ceneći malu kupovnu moć naših građana, treba da je odgovornost to, odnosno veća, mnogo veća. Iskreno rečeno, neka podzakonska akta, poluge sistema jesu zapalile i drago mi je da se na današnjem sajmu potrošačkih prava nalaze upravo inspekcijske službe.